proseku 5 minuta. Pošto sam četvrti, da kažem, kandidat po redu, ne bih se ponavljao vezano za preporuke koje su već ovde izrečene članovima odbora. Sve su to, da kažem, bile preporuke koje su na mestu i mislim da se ništa ne može zameriti. Ukratko možda malo o sebi, dakle, zovem se Vladimir Ilić, školovan i odrastao u Beogradu, imam preko 15 godina iskustva u reviziji, da kažem, u spoljnoj reviziji, finansijskoj reviziji, da naglasim. Spoljna revizija, da kažem, ima određene razlike, pogotovo metodološki, ono su na državnu reviziju, budući da se primenjuju različiti standardi, ali ipak tu postoje i značajne sličnosti. Imao sam prilike da se u svom profesionalnom radu susretnem, da kažem, sa kolegama iz državne revizorske institucije. Konkretno radio sam na projektu ocene kapaciteta DRI-a i tu sam sarađivao sa gospodinom Sretenovićem i gospođicom Ivom Vasilić. Ono što je ključno da kažem i što se kao problemi pojavljuju ne samo u DRI-u, već naravno i u čitavom našem društvu, to je problem finansiranja. Ako pogledamo samo godišnji izveštaj državne revizorske institucije za 2016. 17. još uvek nije objavljen, ali pretpostavljam da će biti uskoro. Dakle, u tom izveštaju za 2016. vidimo da je opisan rad Saveta, gde se može videti da je Savet jedan dobar deo svog vremena, odnosno svoje energije, utrošio na finansijske planove, odnosno njihovu izmenu. Pretpostavljam zbog problema oko finansiranja same institucije. Takođe, ako pogledamo visinu naknada koju konkretno je recimo uživao predsednik DRI-a, podaci su naravno dostupni na sajtu Agencije za borbu protiv korupcije, i ako uporedimo ta primanja sa primanjima recimo predsednika Vrhovne sudske instance, što je neki, da kažem, reper u svetu, vidimo da su naknade predsednika DRI-a niže za 40% do 50%, odnosno, da kažem, zavisno od godine. Tako da smatram da bi se tu i institucionalno, ali pogotovo finansijski, ojačala nezavisnost DRI-a ako bi se, da kažem, došlo do nivelisanja tih zarada. Takođe i fluktuacija zaposlenih u okviru samog DRI-a je, pretpostavljam, velika upravo zbog problema naknada. E sad, dalje, nešto o čemu vidim da bi se mogla poboljšati rad DRI-a je recimo efikasnost. DRI otprilike ima nekih 12.000 subjekata koje su predmet kontrole u Republici Srbiji. Od toga godišnje DRI sa sadašnjim načinom rada može da pokrije negde oko 200. Eto, ispravit ću me neko ako grešim, ali otprilike to je bio negde pred godinu i po dana red veličine. Dakle, sa ovakvim tempom rada to bi bilo nekih 60 godina potrebno da bi se pokrili svi subjekti. Izveštaj DRI-a se objavljuju na sajtu, postoji određena transparentnost, da kažem, što je za svaku pohvalu, ali u tim izveštajima vidimo da se dosta pažnje, vremena, energije troši na neke detalje, da kažem, koji nama ne utiču značajno na uštedu u budžetu, odnosno na poboljšanje korišćenja i efikasnosti korišćenja budžetskih sredstava. Dakle, efikasnost u smislu fokusiranja na one stavke koje su zaista bitne i koje mogu doprineti, koje mogu ostvariti u stvari finansijske efekte. To bi, da kažem, bio neka preporuka. I naravno, mislim da je neko od članova odbora pomenuo da je imao iskustva u svojoj radnoj organizaciji, da je DRI bio u kontroli nekoliko meseci, 9 meseci, ako se ne varam da je to pomenuto. Mislim, 9 meseci je otprilike period za koji može da se rodi dete, prilično dug, ja zaista ne znam da li postoji neka velika međunarodna institucija koja može da bude, da kažem, predmet revizije, bilo državne, bilo spoljne u tom tako dugačkom periodu. Jednostavno, to predstavlja i dodatan stres na ljude koji su zaposleni u takvim institucijama. Ako još tome dodamo da pored toga oni su predmeti i interne revizije i eksterne revizije i poreske uprave, onda to zaista predstavlja prilično, da kažem, nezavidan položaj ljudi iz računovodstva i financija koji rade u tim institucijama. Jeste.